Ponedeljak. O svom daru da vidi ono što se na prvi pogled ne vidi. O traganju za životnim pozivom, ali i o pozorištu, sportu i plesu. Umetnički fotograf Srđan Doroški ima da kaže nešto više. Zahvaljujući tim današnjim lakim načinima fotografisanja, mi svetu sve o sebi pričamo i više ništa ne ostaje, da tako kažem, samo naše, ali verovatno tako treba. Ponedeljak 22:45, RTV 1.